sua mestra. Dai fogo! Gás, vai! Dai fogo, meu! Gospođa, ovo ste mi kažete šta se desilo, to je vaš stan. Ja nije naš, nije. Nego? Nije. Pa stanari su tu, ne znam. A zbog čega, šta se desilo? Ne znam ništa. A vi ste u komšiluku tu? Ne, ja sam tamo za vas. Mislim, vi ste.